Dobar dan i dobrodošli u naš novi podcast Reci nešto, tu je Dićka. Moja današnja gošća je Aleksandra Vučinić, filološkinja i saradnica na platformi za učenje srpskog i albanskog jezika OKAP. Dobar dan Aleksandra i dobrodošla i hvala ti što se odazvala našem pozivu i pristala da razgovaraš danas sa mnom. Zdravo Milici i hvala na pozivu. Moje prvo pitanje za tebe, s obzirom na to da si ti diplomirala na filološkom fakultetu, odsek albanski jezik, kako i zašto si odlučila da studiraš baš albanski jezik? Prvo moram da kažem da sam ja zapravo krenula od nule. To je nešto što mi ljudi mahom ne veruju i čude ih. Znači ja nisam imala prilike da nešto puno se susrećem sa albanskim jezikom, ali mi je delovalo izazovno i pored toga veoma perspektivno. I tu nisam pogrešila, to se pokazalo i danas, da je veoma isplativo i veoma dobro za karijeru i za taj karijerni razvoj. I nekako je neuobičajeno, pogotovo pre 10 godina. Bilo onako kao wow. Da, baš se odlučite na ovaj korak. S obzirom da si studirala albanski jezik, reci mi koliko je bilo teško da ga savladaš? Jeste, bilo je izazovno, kao što rekao, zato što nisam imala ranije prilike da se nešto često susrećem. Sve mi je bilo novo, sve mi je bilo čudno, postoji dosta razlika, postoji, tu su i drugačija slova, i sam izgovor, i akcenat. Da bi mogla nam kažeš neke primjere? Kad smo kod slova, recimo muklo E sa 2 tačke, što je E ili Y, odnosno Y, jeste. Z kao u engleskom, th, dz. Tako da mnoštvo nekih meni nepoznatih stvari u tom trenutku. Meni je, na primjer, reč izbor i dalje nisam sigurna da li izgovaram pravilno. Đeđe, ne? Zđedje. I kad god znam reč, prepoznajem je, ali nikad nisam sigurna da li ispravno izgovaram i najčešće ne. Normalna pojava, da. Bio isto, postoji jedan prelaz koji se zove Bela zemlja i kad god ja to izgovorim na albanskom, ja kažem deo je barde. I moje koleginice kao šta, jer ne izgovara se tako. Veu. Da. I da, baš zbog toga se i ne trudim često da pokušavam da izgovaram neke reči koje znam na albanskom, jer mi je akcent užas. Treba. Što više praktikuješ, što ćeš se preosloboditi. Mislim, u tom i jeste poenta, tako sam i ja radila. Dobro. A šta je tebi bilo najteže da savladaš? Prvo sam uživala u početku učeći te neke svakodnevne izraze koje koristimo u svakodnevnoj komunikaciji. Onda kada je došlo malo do nekog višeg nivoa, odnosno gramatike i takvih stvari, tu je već nastala prva komplikacija. Jedna od specifičnosti albanskog jezika jeste glagolski način admirativ, kojim se izražava čuđenje, što u srpskom ne postoji. Znači ne može da se nađe pandan, recimo kad prevodite. Ajde primjer, možda nam daš. Recimo na albanskom čenka šumvab, značilo bi da je jako toplo na polju, ali ne postoji, znači to čenka se ne prevodi. To je samo po sebi izraz čuđenja. Znači, bukvalno postoje neke stvari u albanskom jeziku koje moraš napamet da naučiš, jer ne možeš da nađeš pandan u srpskom. Pa nije to čak ni napamet. Znači upoznaješ se, pa onda što više komuniciraš, onda shvatiš tu praktičnu upotrebu. U stvari se o tome radi, jer džaba napamet kad ne znaš da osjetiš kad je vreme da se to upotrebi, kad se to koristi. Šta ti je najviše pomoglo u savladavanju ovih teških stvari sa kojima se suočava tokom učenja jezika? Najviše mi je pomogla komunikacija sa ljudima, iskreno. Znači, odlazila sam često u Albaniju. Tamo sam bila po nekim seminarima, družila se sa ljudima, imala prilike da se upoznam u to vreme sa albanskim turizmom, što je bilo vrlo čudno i kao wow, tada pre 10-12 godina. Tako da to konstantno vežbanje, slušanje je jako bitno prilikom učenja bilo kog jezika.
Tako da mi je to, na to sam se najviše oslanjala. Međutim, tu su i neke sličnosti između naša dva jezika. S obzirom da živimo tu gde živimo i da utičemo jedni na druge, to se odražava naravno i na sam jezik, jeste. Tako da postoje slične reči. Pa da, to sam htjela ti pitam. Znamo da su jezici dosta različiti, ali ovo što ti kažeš, postoje neke sličnosti. Jeste, to su znači međusobni uticaj. Pa recimo imamo, ne znam, u albanskom imenicu šporet, što je definitivno preuzeto iz srpskog jezika, pa onda imamo na albanskom glagole gostit, vozit, šetit, što razumemo odmah na prvo slušanje. Isto tako i puno turcizama, kafja, rakija, mezija, turšija i tako dalje. A isto pričali smo o tome ranije, pre ovog podcasta. Hoćeš li da mi ispričaš više o čuvenim lažnim prijateljima? Jer to mi je baš zanimljivo. Da, lažni prijatelji, znači to su reči koje su iste ili slične po formi, ali imaju potpuno različito. Znači, to je jako interesantno jer ljudi kada se prvi put susretnu, oni misle, aha, znam šta ovo znači, a bude potpuno drugo. A možeš da nam daš neke primjere da ljudi znaju? Naravno, recimo u albanskom imenica miš, ne znači miš, nego meso u srpskom. Potom glagol mrzit, ljudi često povezuju u srpskom sa glagolom mrzeti, što nije nego je doseđivati. Imenica zakon, koja ne znači zakon nego običaj. I mnoštvo je takvih primjera. Ti radiš i kao saradnica na platformi za učenje srpskog i albanskog jezika Vocab. Možda vam kažeš nešto više o Vocabu? Jeste, Vocab je online platforma za učenje albanskog i srpskog jezika. Tu radi zaista, odnosno ja sarađujem sa jednom zaista sjajnom ekipom jezičkih stručnjaka i za albanski i za srpski jezik. Kreirali smo dosta materijala do sada. Trenutno na platformi je dostupan nivo A1, A2, B1, B2 i završavamo nivo C1. Ono što je karakteristično za platformu je da je potpuno kreirana tako da korisnik samostalno može da uči. Znači tu su i veštine slušanja, i pisanja, i razumevanja. Nedostaje samo veština govora, što se nadomešćuje našim živim, tradicionalnim kursevima koje izvodimo sa predavačima. Ti također radiš direktno sa nekim od tih polaznika, ali da? Yes. Kakvi su njihovi utjeci? Šta je njima? Mogu da kažem da su oni oduševljeni. Zaista, zato što smo se mi trudili, baš zbog onih stvari koje sam malo prepomenula, zbog tih gramatičkih poteškoća i kompleksnosti. Mi smo se trudili da taj naš materijal bude nekako da tu gramatiku učinimo pitkijom, lakše razumljivom, a da fokus stavimo na nekim svakodnevnim jezičkim situacijama u kojima može da se nađe svako od nas. Tako da se polaznicima to jako dopada. I brzo nekako uđu u štos, što se kaže. Naš kolega Emir je rekao da je zahvaljujući vašem A1 kursu tom nivou upoznavanja albanskog jezika uspeo zameni gumu. Tako da... Drago mi da to čujem. Da, to i jeste poenta. Znači imamo brdo takvih mnoštvo takvih situacija jezičkih. Da li ljudi... Još nešto bih dodala. Znači od nivoa B2 pa dalje C1 dosta smo se bazirali na nekoj tematici koja se odnosi na zapošljavanje, traženje posla, pisanje profesionalnih e-mailova i tako dalje. Što mislim da je jako korisno. A da li ljudi, to jest polaznici, odustaju možda od učenja jezika u nekom trenutku i... Dešava se, tako je, prosto zbog straha. Zbog straha kada se suoče sa tim nekim različitim stvarima ili sa problemima u izražavanju, ali to je sve normalno. To nema veze da li je srpski ili albanski, bilo koji jezik. Kada učimo imamo te barijere. Isto, mislim da si mi ranije pomenuli za taj primjer za, kako se ono zove, onaj glagolski oblik. Admirativ, dobro. Ne čuđenje, nego šta je ono bilo?
Štepije. Aha, određeni i neodređeni vid, jest. To mi je isto bilo zanimljivo. Možeš ponovo to da mi ispričaš? Naravno, znači imenice u albanskom jeziku se javljaju u dva oblika, u određenom i neodređenom. Kao primjer, recimo štapi, štapija, tavolin, tavolina, ndrtes, ndrtesa. I to je nešto što u srpskom ne postoji i što pravi veliku konfuziju. Kada se koristi, zašto se koristi, kad je određeno, kad je neodređeno. To nije samo za početnike problematika, to je problematika koja prati velike stručnjake. Mislim, postoji tu niz pravila, ali... Zbog ove priče o polaznicima koji u jednom trenutku se uplaše pa odluče da napuste kurs, sam te pitala. Jeste, jer... to im, eto, na primjer, jedna od stvari jeste da. Kao, šta da radim sad? Mislim, šta je tvoja poruka njima? Je li toliko strašno ukoliko ti na početku ne možeš da savladaš ovu? Ne, uopšte nije tako strašno. Znači, poenta je u praksi, u povezivanju sa ljudima, u pričanju, u vežbanju, bez obzira na greške, bez obzira, znači taj strah mora da postoji s početka, to je prosto prirodno, ali se prevaziđe. Prevaziđe se upotrebom, korišćenjem. A druga stvar, šta predstavlja problem za ljude koji uče srpski jezik? Aha, znači albanski govornici koji uče srpski, recimo njima zna da bude jako problematična ta pravilna upotreba padeža u srpskom jeziku. To se najčešće dešava zbog mnogobrojnih predloga koji postoje u srpskom. Tu je recimo jedan dobar primjer kada u srpskom kažemo o tebi ili za tebe. Znači tu imamo dva različita padeža, to je u albanskom u oba slučaja prtu. Tako da to zbunjuje ljude. Da. Ne samo to, recimo i svršeni i nesvršeni vid glagola. Čitati, pročitati, slati, poslati. To je nešto što u albanskom ne postoji, nego se prosto kaže ljedzoj, čitati i pročitati ljedzoj, ali se u odnosu na kontekst zna na što se misli. Da. Dobro, i za kraj, koji je tvoj savjet za sve ljude, nebitno da su mlađi, stariji, koji pokušavaju da savladaju drugi jezik koji im je dosta nepoznati stran? Moj savjet bi bio da ne odustaju, da ništa nije tako strašno kao što se možda čini na početku, da što više komuniciraju i prosto izađu iz te zone učenja puke gramatike bez prakse. I druga stvar, ti si još pre 10 godina odlučila da upišeš fakultet odsek albanski jezik iz pragmatičnih razloga. Da li misliš, verovatno misliš, ti si dokaz toga, ali da li su ljudi svesni da od poznavanja drugog jezika, pored tog poznavanja komunikacije osoba, mogu da imaju i, pa da kažem, finansijsku korist, posebno na Kosovu? Čini mi se da nisu toliko svesni, ali to je jedna realnost. Zaista, jer mi živimo zajedno, sarađujemo i potrebe su zaista velike. Dobro, i još jedna stvar. I dodala bih, ja se izvinjavam, pored toga bilo koji jezik kada se uči nevezano samo za tu poslovnu satisfakciju, tu je i neki lični rast i napredak. I neka sloboda i neko samopouzdanje i prilika da možda bolje neke stvari razumemo, da samostalno donosimo neke zaključke, da prosto budemo samo svesniji. Da li je moguće zapravo bliže upoznati kulturu drugog naroda ukoliko ne znaš ukoliko ne znamo nije. Ali kada znamo jeste, ulazimo i u kulturu i prosto u način funkcionisanja, življenja, u mentalitet jednog naroda. I to je ono što je neprocenjivo. A na čemu trenutno radite? S obzirom na to da su znači albanski i srpski zvanični jezici na Kosovu, postoji potreba da se u državnim institucijama govore oba jezika podjednako, a to nije uvek slučaj.
Tako da trenutno se bavimo izrađivanjem kurseva za službenike, specifični kursevi koji obuhvataju znači tu neku njihovu svakodnevnu terminologiju kako bi oni bili u stanju da pruže svoje usluge i na jednom i na drugom jeziku. Tu smo se bazirali, znači tu apsolutno nema gramatike, već smo išli nekim sistemom učenja na greškama koje veoma, mislim, daje dobre rezultate. Čekaj, možda nam objasnim šta je sistem učenja na greškama? Pa to je znači mnogo vežbi koje kada korisnik rešava dobija feedback gde je pogrešio i zašto je pogrešio, neko kratko objašnjenje i to se ponavlja mali milion puta, mislim u različitim varijantama i prosto se tako onda usvaja bez opterećivanja nekim definicijama. Da. I kad možemo da očekujemo ovaj kurs? Već je dostupno na platformi, veći deo. I da, prema tvojoj proceni, koliko je truda potrebno od strane službenika koji rade u institucijama na Kosovu da bi savladali taj osnovni kurs? Ja mislim da je presudna želja. Zaista. Znači tu je trud, naravno da je potreban trud, ali mi komuniciramo svakodnevno jedni sa drugima. Znači potrebna je želja da se čuje, da se proba, da se otkloni taj strah i to je to. Hvala ti puno. Hvala vama.